danas na trećem festivalu kobasica u Belom Blatu u Carske bare. Došli smo podržimo našeg kolegu Ivana Ćosića i koji sad trenutno pravi kobasice tamo. I nadamo se da će pobediti, dajemo su veru u njega jer znamo da on to može. Nalazite se stvarno na ostrvu, u međurečju Begeja i Tise, okruženi vodama, okruženi jezerima, najvećim jezerom, to je u stvari Ribnjačko jezero, najveći slatkovodni ribnjak u Evropi. Oslonjeni smo na Carsku baru, lepoticu biser Panonije i mi smo u stvari panonski goštaci. Kako si odlučio da se prijaviš za festival i da praviš kobaju? Koliko dugo već praviš? Moja familija pravi to kako ja znam za sebe, tako da kad sam čuo da postoji festival, odlučio sam tek ovaj treći, rešio sam da prijavim ekipu. Želiš da testiraš svoju porodičnu tradiciju na kobaji? Čale je ugostitelj, on se bavi aranžmanima i svim te nekim stvarima, stric redovno organizuje svinjokolj, redovno puni i tako imamo celu ekipu. Da li se nadate nekom značajnijem uspehu ili je ovo bilo samo... Ne, ovo je bilo samo ispitivanje terena za prvi put, a sledeće godine najavljamo trofej. U slučaju da osvojite nagradu, šta ćete raditi s prvog mesta? Apsolutno ne znam. Drago mi je. Želim vam sve najbolje. Hvala, ljudi. Kao što vidite, ništa bez bajage. Dok je kompensarošu kad dođeš, a oni izlazi stvar, to ono što je u Sada je trenutak uzbuđenja, sada se nose uzorci kobasica kod žirija koji će oceniti čija kobaja najbolja. Mislim, nadamo se po izgledu. U našem selu se govori na 7 jezika. 7. jezik je jezik kradljivac konglomera, to je beloblatski sleng i on uglavnom uzima i uključuje sve jezike, kaže sve jezike, slovački, mađarski, srpski, bugarski, nemački i tako dalje. Da ne nabrajam, jer mi u stvari ne znamo da brojimo, mi se ne prebrojavamo. 20-ak naroda, ali svi u jednom srcu i to je za nas važno. Ovo je jedinstvena prilika da vidite školu gde se govori i u toj školi komunicira na 6 jezika. Dobiješ nogicu, šta dobiješ? Za kobasicu? Svoje mesto. Nemo šereša. Idi u kurac. Gospodine Ćosiću, učestvovali ste na kobasicijadi, ali niste pobedili. To nije važno ovog puta. Bili smo tu da isprobamo teren, da vidimo kako to sve funkcioniše. Bili smo dominantni u prvom poluvremenu. Imali smo sve uslove, tako da verovatno sledeće godine će biti mnogo bolje. Da li eventualno sumnjate na korupciju u kobasici, pošto možda postoje neke indicije da takmičenje nije baš bilo po kompozicijama? Nema korupcije u kobasici, ali ne znamo isto kriterijuma po kojima su sudije odlučivali. Dakle, nije bilo skroz transparentno? Nije bilo skroz transparentno. Hvala vam, gospodine Ćosiću, više sreće drugi put. Nadamo se da će na sledećoj kobasijadi vaša kobaja biti najbolja. Ti znaš da ti voliš moju kobaju. Savršeno. Odlazimo iz Belog Blata, sumnjajući na korupciju u kobaji. A da li je bilo, prosudite sami.